Ti Brawl Stars sta bulo un solo showdown. I sada krećemo da, kako možete vi da zovete, čest šta već. Sada da bežimo od Bula, ajoj Karl. Uglavnom imam drugog neprijatelja. I sedmi smo, ipak Karl. Počeo i internet. Sada ćemo da uzmemo Nitu. I tam je health 4170. Sada krećem, ne znam da ću da pobedim. Uglavnom slabo je internet jako. E sada da vidimo da uzeo chest ovaj. Što niti treba 6-7 udaraca. I a ne, sada nam koči. Aj, oj. Dobro, uzeli su, otvorili su zapravo jedan čest. Kad bi nam malo bolje internet bio, možda bilo. E, sada da otvorimo. Joj, upravo se približava Shelly. Možda možemo da se priborimo protiv nje, ali peti smo, dobro je četvrti. Mislim da je ovdje Shelly. Dobro je. Joj. Colt. Mogu iskoristiti na njemu. I odo smo. Makar smo treći, to je bilo dobro. 7 trofeja. Dobro. 22 tokeni. I to je bilo to. Sada ćao.